će biti na YouTube. Bora čorba! Komši, ajmo! Pa neki dinar, tako ti se parati je vidio. Šta? Ne, ne, ne. On to će da dođe Murija ovdje, znaš. Ne, ne, on hoće da dođe Murija. Da, sad bi došli. Ne. Da, spusti u stanu, došli mi, ne vrini. Pomogli smo ti. Zahvali se. Ali slabo ti se čuje nešto pojačno. Ajde, šibaj. Evo te pomoći kog sam. Ovo ću probudio. A šta sam ja? Ali ja ga razumem. Ja ga razumem. Nije to normalno. Vidiš, ovako je nastao rock and roll. A ovo je kontratežan svima vama. Zato što dozit... Sedam dana, ne znam. Sedam dana, to je molekula. To je molekula. A nisu tvoje kuće.